mladeži i bradavice i šta nam je činiti sa njima. Naime, tokom leta stigla mi jedna poruka putem Facebooka od naše gledateljke i rekla imam problem sa bradavicama, šta da radim sa mladežima, pardon, u ovom slučaju. I mi smo je pozvali da dođe ovdje kod nas. Sa nama je, predstavi se. Rada Stanišić. Imam mladež pozadi na leđima, baš ispod brusvaltera. Strah me noću kad spavam da ga ne zakačim, da ga ja ne skinem. Baš me strah. Hvala ti što si nam se prvo javila, postavila pitanje i što si sad ovdje sa nama, jer mi imamo rješenje za tebe. Dobro. Sa nama je upravo u to ime doktor Igor Jeremić, ordinacija Dobre. Jeremić, dobro nam došli. Bolje vas našao. Hvala ja na poziv. Da ste vi stručnjak za sve to. Nadam se. Kažu sad ga ima, sad ga nema. Baš tako. Baš na mladež. Ne, i mene sad ima, sad nema, često sam u zemlji i van zemlje operišem, a i mladež tako sad ima. Dobro, znači jedno i drugo. Jedno i drugo. Evo, hoćemo li obah pozvati onda naravno, da dođe naravno, naša radnja? Naravno, naravno. Malo gutak nedle. Nema razloga, nema razloga. Evo, sedi ovdje, vi kažete hoćete leđat ka tamo? Ne, leđe neka mi. Pogledamo. Dobro. Evo, to je jedan običan mladež, mi ga obično zovemo taj intradermalni nevus koji sređujemo kod 90% ljudi. Dobro. Apsolutno bezazlen. Dermoskopske to uredne građe, kao što sam pre toga pogledao i video. S tim što, kako je na mesto da se zakačinje, onda ta trauma može da napravi neki problem. Obično mi kažemo da trauma nije faktor rizika za mladež, već sunce i genetika, ali s obzirom da je takav kakav i gde se nalazi, uvijek savjetujemo uklanjanje takvog mladeža, pogotovo zato što postoji tehnika koja omogućava da se to uradi za nepun minut i da pri tome nema ni šavova ni krvarenja, već osoba odmah nastavlja sa normalnim aktivnostima bez ikakvog problema. Za 15 dana otpadne krastica, nema ožiljka, tu ostane mlada koža koja za 6 mjeseci popravi boju normalne. I ništa. Trebam ja na pregled da dođem. Pa dobro, ja s obzirom da sam dermatohirurg, mislim da ću pogoditi ovog puta. Najviše sam mladeža uklonio ovom tehnikom u svijetu, mislim da zna otprilike šta je. Može? Dobro, može. Jer imaš povjerenje u mene. Dobro, možemo da krenemo. Može. Prvo ću ti dati malo lokalne anestezije. Dobro. Malo miglicom i to će sve trajati nepunih 30 minuta. A ja ću ovako da sedim pored tebe da te ne bi bilo strašno. Može? A ja što te držim za ruku. Hoćeš? Može. Ajde. Može? Sad ćemo mi to ovako. Sad udahni duboko da ne bi osjetila anesteziju. Ili boli? Boli. Sada? Malo. Sada? Ne. Ne. Eto, vidiš. Ne. Toliko je trajala anestezija. Najgore prošla. Drži se. Držim. A sada ti ništa neće poleti. Pa ćemo za jedno... Češ da brojiš? Ma juk. Nećeš. Verovatno sad razmišlja kut sam joj pisala i šta. Ne, ne. Pa dobro, eno. 30 sekundi je sasvim dovoljno za ovo. Šta misliš da je to moguće? Kako se zove to sad čime radite? To je radiotalasna metoda. Trenutno najpopularnija u svetu, ja sam edukator radiotalasne hirurgije za celu Evropu, trenutno imam najviše intervencije u svetu. Evo sad ćemo da... Jel boli nešto? Ne, ne. Vidiš, ja ga brišem kao gumicu. Zaista kao gumicu. Ne osjećaš ništa? Ne. Evo, nema ni krvarenja. Ti bi očena. Vidjet ćemo na kraju kako to lepo izgleda. Samo osjećam peckanje. Dobro, malo duše, zato što je završao. Da vidimo. A gde je sad mladež? Eto, mladež je nestao. Nema ga. Znaš? A sa njim i svi tvoji problemi. Nemaš mladež, hej. Dobro. Evo, završamo proces. Nema krvarenja, nema ništa. Došao, gotovo je. Hej. E, hvala. Ja znam da si gotovo. Drugim sva. Drugim sva. Samo polako. Rešen problem, eto. Možemo li dalje, doktore? Naravno. Kod vas to piju, piju, piju. Za čas, tako je. E, izvolite. Ja sam Dragana, imam ispod oka, kao što vidite. Ne smeta mi ništa, ali mi je estetski... Smeta. Ružno. Čim je estetika u pitanju, onda i smeta, naravno. Ružno vam je. Evo, sad ćemo to rešiti. Komenzi mi te. Kako? Bojim se i ja. Bojite se. Da. I ja, verujte. Samo da pogledam. Dobro, ovo je... Koliko godina ima to? Desetak. Eto, zato da si pitam, ne znam da je to jedan dug period. To je bradavica koja već
onako se uveđala, koja je i dublje zašla, evo ovde je prenela se malo, tako da ćemo srediti i ovo i ovo. Može? Lezite. Mora. Malo udahnete, da vas ne bi bolelo. Tako, dušo. To je sve što boli. Jel boli još? Sada? Zvoni kažete kad prestane. Sada ne, jel tako? Ne. Jel boli? Ne. Odlično. Anestezija gotova? Jeste. Doktor, mogu da vam budem pomoćni? Apsolutno. Treba ruka? Malo blagi otok ispod kapka zbog anestezije i ništa drugo. A sada spektakl, tako? Može? Jel ja, može neko da vam pripremi ogledalo, da može odmah da pogleda? Ajde, posle. Zažmurite. Slobodno. Samo se opustite. Jel boli nešto? Ne. Zamislite. Da znate samo da je sve manje. Već je da je otpao. Evo, uskoro je kraj. Uskoro nema cele. Zamislite, ovo je sad. Gotovo, nema je! Nema je. Ajde, obećao sam da ćemo mi ovo drugo otkloniti. Da, kad smo već tu. Kad ste već tu, da vas potpuno estetski udesim. Evo, došao, ovdje sam se odložio. Dobro. Evo, ovo ćemo samo ovako... Bukvalno kao gumicom izbrisati. Evo. Nema. Gotovo. Nema. Dodajte nam ogledalo časkom. Evo. Evo na dulim kapak, samo od anestezije. Ništa. Nema ništa. Nema ništa. Hvala. Molim. Svi pregledi. Su očigledno veoma važni, na vreme je doći. Nadam se evo da smo pomogli svima onima koji su sada gledali, kako biste, eto i vi znali kojim putem krenuti. Ja mislim da je put doktora Igora Jeremića najbolji. Jedini siguran put. Ja siguran. Jedini siguran put. Hvala mnogo. Hvala vama na svaki jednom.